Ajde, napravi nam, molim te, dve kafe sa cimetom. Samo bez šećera. Okej, okay, gospodine Mike, dve kafe sa cimetom, dajemo kolačić isto. Pa, gospodine Mike, ljubav ne greje. Šta si rekla, pica? Izvinite, trener Abby, to je bila šala. Loša šala, imamo kolače od kokosa, vanile i čokolade. Koji želite? Kokos, pica. Čokolada. Gde su zečice? Abby, smiri se, odmah će doći. Budimo nežni prema njima, okej? Okay? Majke, nemoj ti mene da učiš. Služaj me, Scotta, da ne znaš kako je Abby danas raspoložena. Nemam pojma. Pa, bit ćemo u sredini. Devojke zombi. Gde su vam simpatije zombi? Futbaleri, ostavite nas na miru. Vikanje na devojke nije lepo. Pa igrači, jeste se juče uplašili? Jeli? Nismo se uplašili. Samo iznenadili. Pa devojke, sada je vreme da se raskomotite, pošto ćemo sad gledati emisiju. Da, trener Abby će grditi navijačice zečice, tako zabavno. Oni će dobiti. Devojke, šta se desilo? Juče su neke čudne komšije došle na našu zabavu. Žabe, ne pričajte o nama. Nikad ne ogovaramo, mi samo govorimo činjenice. Zdravo, treneru Abby, tu smo, zvali ste nas. Abby, molim te, malo lakše sa njima. Dobro, Mike. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šapom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih. Preuzmite našu igricu sada, naši prijatelji životinje vas čekaju. Devojke, šta ste radile na selu juče dok me nije bilo? Trener Abby, juče su zečice organizovale žurku u seoskoj kući. Dozvolili ste. Bilo je zabavno. Šteta što niste bili, nedostajali ste nam. Nedostajala sam vam, mislim da su vam nedostajali jučerašnji stranci. Kakvi su to stranci bili juče na zabavi? Oh, treneru Abby, neko je već rekao. Uvek to rade. Pa oni su naši dobri, fini i ljubazni prijatelji. Jedina negativna stvar je što su svi pobegli zbog njihovih prijatnih lica. Nastavit ćemo u kući, čekam vas. Abby... Dođe, vola, nismo popile ni kafu. Dobro, idemo. Ova Abby je tako stroga. Nema ljubaznih trenera. Pacovi će nam sve reći. A šta ako nam ne kažu? Morat će da nam kažu sve. Košarkaši, zvali ste nas. Da. Što se desilo na zabavi juče? Govorite samo istinu. Pa, košarkaši, čim su vas izbacili? Umesto vas došla su dva stranca. Da, bili su gosti navijačice zečice. O, gosti, kako su izgledali? Pa, bili su tako bledi, strašni i sa modricama ispod očiju. I čim su oni došli, zabava se završila. Smajli, to su oni. Da, već sam shvatio. Hvala, pacovi. Neko pitanje, da momci. Nema više pitanja za vas. Sada ih imamo puno za navijačice, kao i za Zeka. Lepo je biti od pomoći košarkašima. Osjećam da će se košarkaši i zečice uskoro rastati. Uglavnom, juče smo imali žurku, došla su nam dva stranca, vrlo zastrašujuće. Bila sam toliko uplašena, ali Patrik me zaštitio. Aha, zaštićeno, Patrik je trčao kao zec. Videli ste ih, oni su bukvalno kao dva vampira. Ne pričaj gluposti, vampiri ne postoje, oni su samo dva čudna tipa. Karina ima mnogo čudnih momaka, ali niko od njih nema mravornu kožu i modrice ispod očiju. Jeste li videli da im se vide čak i vene? Užas! Jako dobro što takvi ljudi postoje, jako mi je žao što nisam bio na ovoj zabavi. Ti bi se najviše uplašio. Čak sam se i ja prestravio! Ali to nije sve, trener Abby će praviti problem navijačicama. Košarkaši, juče ste propustili nešto cool. Stvarno? A šta smo propustili? Znate nešto? Znamo da ste juče izbačeni sa zabave. I niste videli nove obožavatelje vaših navijačica. Verujte nam, veoma su strašni. Da, košarkaši, čak ste vi lepši. Da li su bili drugačiji? Jedan je bio tako skroman, a drugi arrogantan. Taj drugi uvek žvako ovako. Hvala na informacijama. Ispitat ćemo ovo. Pa, navijačice su definitivno gotove danas. Bavit će se prvo time trener Abby, pa košarkaši. Neka se one dogovori, tako će znati da ne mogu da dovedu stranci u seosku kuću. Ne plašim ih se više, naša soba je zaštićena. Da, naša komoda drži vrata noću. Momci, ako je ovo istina, ja sam u vašoj sobi jer sam jako uplašen. Ne, devojke, zaista sam prebolela ovu Abby. Ona će nam reći kao majka sa kojom treba da budemo prijatelji. Iskreno, nisam mislila da će biti toliko problema oko Zaka i Zipa. Lepo sam vam rekla. Djevojke, vidite ovo, cveće i beleška, izgleda je neko bio ovde. Pa, zečice, hajde da razgovaramo.
Hajde da razgovaramo, treneru Ebi. Treneru Ebi, u čemu je problem? Šta smo pogrešno uradile? Nismo uradile ništa loše. Znači, mislite da možete da dovedete neke strance u seosku kuću, napravite zabavu i ništa niste krive? Jeli? Treneru Ebi, žurke na selu su normalne stvari. Izvinite za strance. Ali i oni su naše komšije. Oni su zapravo mnogo bolji od onih koji žive u ovoj kući. Da, oni su normalni momci. Da nešto nije u redu sa njima, ne bismo ih zvale. Normalni. Momci su mi rekli nešto sasvim drugo. Svi su se razbežali sa zabave zato što su se uplašili. Treneru Ebi, žao mi je što je ova kuća dom za tako uplašene ljude. Inače, Zip i Zak su zaista veoma fini i dobri prijatelji. Pa, nije baš lepo. Treneru Ebi, ne znamo zašto su se razbežali. Niko ne beži od dobrih momaka. Recite mi ko su oni. To, Ebi razvlači zečice na komade. I dobro to radi. Jeste li čuli ko su ovi momci? Ne, znamo samo da se zovu Zip i Zak. Pa, devojke, ćutimo i slušajmo. U redu, treneru Ebi, razumele smo, nema više stranaca u seoskoj kući. Okej. Veoma mi je drago da jeste, nemojte da ponavljam. Tijena, šta je bilo na nosu marmariću? Neka poruka. Od Zipa i Zaka. Da. Žabe. Zdravo, treneru Ebi. Prolazili smo i... Prolazile, da. Tijena i Nastja, zabava je bila neverovatna. Hvala na pozivu. Želimo da vam uzvratimo i pozovemo vas na večeru večeras. Zip i Zak. To je tako divno. O, Bože, neće doći, zar ne? Tijena... Knopa, zašto ne? Ako oni ne mogu da dođu kod nas, mi možemo kod njih. To je to, idemo obavezno na ovu večeru. Pa Tijena, moramo se lepo obući za večeru. Dakle, devojke, pošto sam vam drugarica, ići ću sa vama. Ne mogu da dopustim da idete same tamo. Pa, drugi problem, šta obući za večeru? Tijena, šta se dogodilo na žurci juče? Ko je došao kod vas? Ste našli druge momke? Ups, sva pitanja će biti za Tijenu. Hvala Bogu, pa nemam dečka. Momci, tako mi je žao što vas je gospodin Majk izbacio sa zabave juče. Propustili ste nešto zabavno. Juče su bile naše komšije, Zip i Zak. Usput, oni su jako fini momci, zar ne, Knopa? Da, toliko smo želele da se upoznate. Da, inače, i oni su košarkaši. Zip je fudbaler. Aha, Knopa, ti već znaš da je on fudbaler, zar ne? Okej, sve je jasno. Tijena, zašto su oni došli? Čiji su mi otišli, jeli? Vidi, Smajl, to je trebalo da bude iznenađenje. Želeli smo da poznaš naše komšije, Zipa i Zaka. Nisam znala da ćete imati sukob sa nastavnikom Majkom. Zaista nisam. Nema pitanja za mene, nadam se. Zato što sam slobodna devojka. Ako želim, prijatelj sam sa Zakom i želim. Spojit ću se sa Zipom. O, Bože. Nastija, šta ti znači spojit ću se sa Zipom? Voliš Zaka. Ukratko, Tijena, sutra idem kod ovih komšija i reći ću im da se drže dalje od tebe. Okej? Okay. Devojke, ne možete da pričate sa njima, mi ih čak ne poznajemo. Što više, pomalo su čudni, ko zna šta im je u glavama. Momci, molim vas, ne trajte više Zipa i Zaka. Obećavamo da se više neće pojavljivati u ovoj kući, zaista. Žao nam je. Okej, okay, devojke, verujemo vam, ali morate obećati da više neće biti njih dvojice. Obećavate? Obećavamo. Okej, okay, idemo na večeru. Prijetno, momci. Prijetno, momci. To je bilo blizu. Ali sledeći put nećemo biti te sreće. Devojke, nadam se da momci nisu videli poruku. Znam jedino, ako se Zip i Zak spoje sa normalnim ljudima, i oni će postati normalni. Zar ne, to zvuči logično? Da, ali obrnuto. One normalne devojke koje budu izlazile sa njima postaće zombi. Rizično, naravno. Okej, okay, devojke, nećemo izlaziti sa njima. Idemo samo na večeru. Pa, šta ćemo da obučemo? Narode, okupili smo se ovde sa razlogom. Imamo hitnu situaciju. Šta se desilo? Prestanite da žvaćete, momci. Zar ne znaš, bili ste ovde juče? Pobegli ste kao buba švabe kada ste videli naše čudne komšije. Moramo da se otarasimo ovih komšija, obavezno. Ali ne diraju nas, zašto bismo to radili? Dakle, društvo, Julija je u pravu, moramo da se otarasimo ovih komšija. A momke možemo da premestimo. Wow, super! I htela bih da vas posavetim da uopšte ne idete tamo. Vi ne znate ko su oni. Oni su zombiji i da, znam da zombiji navodno ne postoje, ali...
Oni su pravi zombi. O, zombi su moja tema. Gledam sve filmove o zombijima. Uopšte ih se ne plašim. Da, Rajane, uopšte ih se ne plašiš. Može li Zeza dobije reč? Momci, zašto ste tako agresivni prema našim komšijama? Nije bitno da li su ljudi ili zombi. Nisu nam uradili ništa loše. Ako si tako neustrašiv, idi preseli se kod njih. I bojimo se za svoj mozak. Dakle, društvo, hajde da glasamo. Ko je za izbacivanje? Ako misli da ih ne treba dirati. Izbaci! Ne treba ih dirati. Znate, važno da li je zombi ili momak. Ljubav je glavna stvar. Prekasno je, žabe već su posvetili pažnju navijačicama zečicama. Ili će možda ovi zombi isisati mozak zečicama. Jano, da li ti stvarno misliš da su oni zombi, a ne ljudi? Predložite onda neke opcije kako da ih isteramo odavde. Njima ovde nije mesto sa normalnim ljudima. Jesi ti sve razumeo? Da, shvatio sam. Pazit ćemo na navijačice. I gde si pronašao pozivnicu? Na noćnom ormariću u sobi navijačica. Zip i Zak pozivaju naše navijačice na večer. Možda neće ići. Ne poznaješ naše devojke, verovatno se već spremaju, idemo. U redu. Da, devojke, idemo li? Idemo. Dijana, da li to znači da danas vidimo Zaka i Zipa poslednji put? Nastja, da, reći ćemo Zaku i Zipu da ne želimo probleme za njih. I vidjet će da imate momke. Knopa, da, sigurno ćemo im to reći, moramo. Idemo. Devojke, najbitnije je da nas niko ne vidi. Zak, lakše sa tim. Hajde, nemoj ništa da brineš, one se moraju pojaviti. Ne, neće, morale su da dođu pre sat vremena već. Nemoj biti nervozan, devojka uvek kasne. Ali uskoro će dođi Zalina i Zoja i one će ih izbaciti. Dakle, Novalio, naspij se, budi dobro raspoložen. Devojke vole smešne momke. Evo ih, otvorimo vrata i budi smešni. Slobodniji malo. Zdravo momci. Izvinite što kasnimo. Imamo mnogo problema. Zbog jučerašnje zabave, ali u redu je, došli smo sa poklonima. Dakle, jel nas puštate? Uđite, devojke. O, Nastja, tako si lepa danas. Zak, sve devojke su lepe, hajde. A da li su Zalina i Zoja kod kuće? Doneli smo čokoladu. Ne, Zalina i Zoja su otišle kod drugarice, ali uskoro će se vratiti. Zak, pa čuvaj se onda. O da, naravno. Dina, ajde sedi. Hvala. Nije velika stvar što će se Zalina uskoro vratiti i onako nećemo dugo, zar ne, devojke? Da, Knopa, sećemo se. A šta ćemo da jedemo? Pa imamo pire od brokolija sa orasima. O, brokoli, mislim da ću da odbijem. Hajde da pijemo čaj. Koji ti se dopada, crna ili zelena? Zelena mi je omiljena. I moja takođe. Okej, stavljam čaj. Devojke, vraćam se brzo. Osjećam miris pirea od brokoli, osjećam se loše. Knopa, možda ništa drugo ni ne jedu, ne budi takva. Šta? Upravo sam rekla. Dobro što smo donele naše kolače. Dakle, devojke, ko će im reći da se danas vidimo poslednji put? Jeli? Ako želite, mogu reći. Nema šanse, Knopa. Dijana, vidi, ja ću reći Zaku, a ti ćeš reći Zipu. Možda se nađe nečemu posle zabave, znaš? Oni znaju da imamo momke. Šta više, Zip mi je rekao da se odnosi sa normalnim ljudima mogu završiti na loš način. Možemo zaista postati zombi, razumeš? Ili bi oni mogli postati normalni? Ali neću te rizikovati, zar ne? Mali, što si nervozan, hajde ponašaj se normalno, opušteno. Da, opušteno. I ne zaboravi da šansu da možemo da postanemo normalni ljudi. Da. Dobro, idemo. Idemo. Pa, devojka, vam bilo dosadno? Ne, hvala vam puno. Slušajte, momci, ispričajte nam svoju priču. Da li ste rođeni takvi? Da, ili se nešto dogodilo, zaista smo zainteresovane. Baš ste cool, kao zombi, ali kao da nisi, ali ti si tako cool. Da, stvarno super. Odličan parfem, kao da sam ga negde već osetio. Da, super, Dior je. O, znam ga, da, da. Nekad smo i mi bili kao vi, ali onda smo došli u seosku kuću na leto. I ispostavilo se da u kući pored žive čudne komšije. Da, i zarazili su nas. Svi, sve devojke, sve dečaci. Zalina i Zoju. O, Bože. Da, nemate sreće. A u kojoj kući ste živeli? A, u toj u kojoj sad živite. Okej, vreme da krenemo. Devojke, recite šta ste htjela da kažete. Zak, devojke, ne mogu. Knopa, da, trenutak. Imate li toalet? Da, vrate desno u hodniku. Hvala. Zip, pitaj dok Dijane nema. Vidite, devojke, htio sam da pitam jesu li Dijane njen dečko ozbiljni, a?
Pa... Oh, veoma ozbiljno, a Nastja ima Romea. Šta? Knopa ne laži. Polako, čim ih vidimo, znači odmah... Pesnici me već svrbe, razdurit ćemo ih. Opa, pa da li je večera ukusna? Devojka, vidim, našla ste nove momke, a Knopa i ti si ovde, vidim. To će, vole, momci, šta radite ovde? Mi upravo odlazimo. Momci, samo budite mirni, molim vas. Ne brinite, ovo je samo večera, možete vi da se pridružite, mi smo prijatelji. Gde je Dijana? Odmah ću napraviti pire od tvog zelenog lica. Dosta je bilo, smiri se, oni su normalni, ništa nam nisu radili, došli smo ovde sa razlogom. Gubite se odavde, ovo je naša kuća i ovde nećete praviti probleme. Šta? Dođi ovde, ajde. Vratila sam se, košarkaši, šta radite ovde? Izvinite, devojke, zbog prekinute večere. Sipzak, niste vi krivi, košarkaši, gubite se odavde. Smile, izlazi napolje odmah. Ne, Dijana, zašto moram da te tražim? Tomo, odlazimo. Hajde, jesi li dobro, nije vrijeme za razgovore sad. To će, vola, devojke, nismo rekli ono najvažnije. Nastja, u redu je, imamo razloga da ponovo dođemo ovde. Izvinite, momci, naši momci su se ponašali veoma ružno. Zak, ćao. Ćao, Zip. Mrzim ove momke, oni uvek sve pokvare. Sutra ćemo i mi sve njima pokvariti. Znate šta, košarkaši, jako me sramota, stidim se što ste naši momci. Ali dobro, razgovarat ćemo sa njima u seoskoj kući. Društvo, obavezno lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal i sačekajte novi cool epizode. Vidimo se i ćao!